Pozdrav ljudi, pozdrav gledalci, evo danas igramo ovu predivnu igricu zvanu GTA 5. Danas ćemo igrati, evo vidite ja ovdje vijam ovoga Lamara, ja sam Franklin, povedali smo s nekim autima i tako to. Da, tako. Da. Ljudi, pošto ovo meni mnogo dosadna igrica, ja vam predlažem da uzmemo nešto drugo da igramo. Zato, ajmo, idemo na sljedeću igricu. Pozdrav gledalci moji, pozdrav fanovi moji, pozdrav robovi moji, verni fanovi. Evo, pošto svaki poznati youtuber sada nešto u trendu ovih dana snima ovu predivnu igricu koju svi volimo, eto odlučio sam i ja kao jedan od poznatijih južnoafričko-azijskih youtubera da snimim ovu veličanstvenu igricu. Inače, došli su mnogi update-i, 1.12.1, valjda je to najnoviji, nemam pojma, ja sad njega igram i upravo posmatram ovu žiguljku. Jeli druže? Ej! Hoćeš ti da budeš moj prijatelj? Dere me oči kad ti pričam, alo? Hoćeš ti da budeš moj prijatelj? Vrži me tamo, evo! Aha, će me ubije! Begaj! Ok, mislim da ovdje ne možem doći do mene. Mislim da me izgubio. Jeste, izgleda jednoga luta koji je izgubljen. Ok, idemo u nove avanture. Danas je ovo prva mislim epizoda ovo za Minecrafta. Kao što sam rekao, mnogi poznati youtuberi kao što su PewDiePie i ti neki Venos Gaming i ostali snimaju sada kao u trendu Minecraft. Pa eto, zašto ne bismo i mi malo probali Minecraft kao poznatiji? Ajde da vidimo. Evo sada Pocijepali smo drvo. Bravo. Ok, popeli smo na drvo. Bravo. Ovdje je izgleda ova džungla. Neka onaj gori je bemli. Da ne moram ja da ti silazim dole, majku ti. Da. Evo nas u džungli. Ja i tako, šta bi ja sad trebao da radim? Izgleda bi trebao da cepam drva i drveć mi kad sam ja igrao Minecraft. Sve je bilo drugačije. Oh my god. Ali dobro. Ništa i neće faliti da se malo verija. Eto, taj rad. Kaki parkour. Šta je ono tamo? Vidjeli ste i vi. Neka onaj mrš je bemli ti što ne goriš. Da, evo. Sada ćemo da ovako. Evo, pocepali smo ovo drvo, znači jebali smo u kevu. Ajde da vidimo dalje u ovoj predivnoj džungli, šta je ovo? Neki mak. Kakao. Sam znao da kakao raste ovako u džunglama. Ali dobro, šta je, dobro je. Inače vidio sam da ćemo imati i pande, panda mens i tako dalje. Inače ja sam planirao ovdje negdje da napravim sebi kućicu, šta vi kažete, nemate vi šta da birate, znači ovdje je kućica i to je to. Ajmo, idemo u nove pobjede Minecraft sveta
da rasturimo ovu igricu, će racepamo ko ono drvo od malo pre. A pošto je moj kompjuter toliko jaka zver, evo ja vidim onoliko jedno 20 blokova u daljinu, jeste. Inače, ja sam bio pre profesionalac u Minecraftu dok su ga igrali svi, pa sada znam tako neke stvari. Jeste vidjeli te pokrete? Sve sam uzeo. Sam ga iscepao u daske, sam ga rasturio ko metar drva. A ovako se čuči na kapslo, nije, na shift, to je taj rad. Inače, gledalci moji, bilo bi lijepo kada bi našli neku ovcu pa da je... nećemo da je... nego ćemo da je kopnemo. Tako, mislim da je ovo dobro. Proširili smo ovo ovdje i sada ne možemo pasti. Inače, njega onaj, samo ne znam ja kako se zombira. Ljudi, ovo je bio veliki gubitak po mene, ne smijemo se više zezati, moramo biti krajnje ozbiljni. To je bio moj život i da postavim ovaj blok. Aleluja. Koja koncentracija je tu trebala. Inače, nadogradio sam ovu kuću još malo da bude lepša. Tako, veštamo. Tako. Ostalo nam je 16 blokova, tamo da ih sebi stavimo u inventori. Tako. Enega terorista. Najopasniji zajebaniji lik u ove opasne igrice. Gorte sunce li vam žarko. Ok, idemo, penjamo se gore pa... Okay, I'm so pleasure congratulations to me. We do
ovom igricom, jebot. Ok. Tako to tu i evo imamo naše prvo naoružanje. Idemo dole u potrage za ovcu da bi imali ovoga munetine. Ovo je lubetica. Nisam je prepoznao u ovom lokastom obitu. Najbolji način da nađete ovce jeste kao ja profesionalni youtuber da pratite ovo reku. Tako. I ona će vas dovesti pravo do ovaca. Oh my god, jel on to mene puca? Oh my god, i to odgađa dobro. Trči. Baš me zanima kakva je konjetina. Mada neka, on će nam više trebati. Zap. Izgleda smo bili konja. O, jajca. I dobili smo piletinu. Idemo dalje u nove pohode. Zdravo, neću da budeš moj prijatelj. Jeli? Ok, to znači ne. Zašto niko neće da bude prijatelj? O, mister Ovca. Hvalim se Bože da sam te našao. O, thank you, mister. Oj, mister Piggy. Daj mi ranu. To, majstore. Ovco. Guna, tako to se sve traži od tebe. To je taj rad. Super. Sad ne znam gde sam. Toliko sam ja profesionalni youtuber da tačno pred padanje mraka ne znam gde sam. To je toliko profesionalno da ste svi pali na dupe od moje profesije. Šta sam ajde dajte i ovo može. Beše negdje na džungle. Eno mi kuće. To taj rad. Vidite kako da ja profesionalni youtuber da u trenu se snađem gde sam i kako sam. Za krevet treba nam... Oh my god! Trebale su nam 3 vune, a mi imamo 2. Briljantno, bravo, genije. Realistična igrica da ne mogu da verujem. Ok, terorista. Begaj. Nije pukao. Nije! Ok. Sada možemo samo da se uvatimo i pomolimo jer nam izgleda spasi nema. Jel on to pukao? Nije. Terorista! Alo, like to go. Ok, vidio nas je. Živi smo i to je to. Jel nam je uništio nešto? Ništa važno. Dobro, ajmo idemo dalje u moje pohode. Tako, ova moja kućica toliko profesionalno izgleda da je to nemoguće. To je taj rad.
ljudi, to je taj rad. Imam još malo samo ovo da završim ovdje, vidite tu da pokazujem. Samo to da se završi još malo i to bi bilo to. Ljudi, nadam se da vam se svidjela ova epizoda Minecrafta i da ćete me pratiti u sljedećim videima. Doviđenja.